Sve one koji ne znaju, Sinoć je igrao super kup između Sevilla i Sitija. Nakon regularnih 90 minuta bilo 1-1, ono su odlučivali penali. Svi igrači su dali golova iz penala, a za Sevilla peti penale krenuo da izvede Nemanja Gudelj koji je pogodio prečku i naravno Sevilla je izgubila